Ja ću popušiti pa da ide. Sjedi. Sjedi. Evo ti ovo, evo ti ovo, ja mogu i na vadno. Ja idem, ali odmah ti kažem. Ne ideš nigde. Ja ti kažem da sam otišao. Moj čovjek. Ja ti kažem da ne ideš nigde. Ja, nemoj, ne, ja ti kažem, e, ja... E, druži, sjed samo ovdje. Pa nema šta, vrate, nema izvi, tu... nemoj me pogrežno shvat, hoćeš da budeš i ti ovdje. Nema tu... Pa ne bude sutra nešto, razumiješ? Ja ti kažem, nema ne, tu šta sjed, da budem... Ne, nemoj, Miljana, hoćeš da pričamo normalno, ćemo pričati. Otvorjeni karata. Ozbiljno ti kažem, nemoj se smijati. Ko zna šta si pričala i napolju šta si radila? Čuo sam da si... Šta si čuo? Čuo sam i da smo... Da se vozim, a? Ja sedim u kolica. I da smo sahranjivala i svašta nešto. Da si išla na gru. Ne, je li ste da se ga saranila? Emocije. Pa, bilo je sve, bilo je sve, bilo je sve, bilo je naroda. Šta bilo je? Važi, ko je bio novinar. Ja ti hladno? Nije. Miljana, nemoj to čovječe raditi. Ja ne znam stvarno šta radi. Nemoj to tako. Pitam čovjeka, nemoj se tako. Ja tebi kažem, ne znam šta radi. Ne ponašaj se tako. Ono, samo pustite i čuti. Ne ponašaj. Ovdje čuti i slušaj. Nemamo pravo da se mešamo, samo čuti i slušaj. I ne pričaj ništa, sedi, sedi. Ugojio si se kao krmark. Još ne brisi. Ovo je ljubav suca. Nema pričak. Bebice, što se dešava? A? Bebica je u šoku. Još ne brisi. Sedi, sedi i slušaj. Evo ti. Spremamo se za izlazak. Kakav izlazak? Odmah mi džubre. Što? Jebem ti čovjek. Joj, izvini, Miki. A? A post, kakav izlazak? Ja ti kažem, ja izlazim. A zašto bi izlazio? Plaćam kaznu i izlazim. Ma kakvi ima čovječe, nemoj čovjeka. Ti si lud. Uopšte... Me prezbiti da vrlo ništa ne znači, apsolutno ništa. Možemo, objasni čovjeku da pričamo normalno ti ja. Ti to dobro znaš, bro. Objasni čovjeku da pričamo normalno, da ne pomisli čovjek nešto, nemoj se... Što mu... Jel kapiraš neke stvari? Bebice, ćemo do nam rupe. Ma ja... Na nema veće, opušta. Nisam. Ako šta? Dođi. Kada dešava se razgovor direktno pred bebicom. Bebice, šta je oko kog? Da čovjek ne pomisli nešto, ne znam ja šta. Gledam. Jesi ti normalna čovječe? Kontač? Normalno da popričamo, okej, okay, ali ne pomisli čovjek, ne znam... Kao radionici oni put, jel' tako? Pa, od prilike. Jel' tako, jel' to? Pa, o, da. Pa, normalno. Pa, šta ti onda... Šta... Pa, da li ti misliš da bih ja opet bila sa pa, tobom? Pa, ne mislim, ali šta si smiješ onda? Bo... Zato što si mi smiješan što lažeš. Ne lažem ja ništa. Lažeš ti. Ne lažem. Lažeš. On laže, a ti nećeš da kažeš ništa. Ja ne znam prvo... Dođi na šta. Nemoj čovjek. Dođi, samo šta si rekla čovjek? Samo sekund. Samo sekund. Buć opće desi. Samo sekund. Samo sekund. Ja spavao ovam. Oni došli te provoditi. Samo sekund. Jesi razumela? Nisam. Dođi. Nemoj čovječe, nemoj. Samo da ti kažem nešto. Ne. Ja šta hoću. Dođi. Miljana, ne, teško. Razgovor. Teško, ozbiljno ti kažem. Teško. Sve smo... Koliko se volite vas dvoje, bebice, ti zvezan koliko se ovo dvoje... Ja nešto da kažem. Nema veze, on se neće ljuti, tri mjeseca su zajedno, koliko se vas dvoje volite. Idem samo po jaknu, glavno. Donesi meni tvoju jaknu, neko. Pa imaš svoju, neki donese bebi. A na šta je, nemoj ti sad biti džukala, pa da ne kažeš bebici kako jeste. Ti si tri mjeseca, vi možete biti osam prijatelji, normalno. Pebica će pobjediti u ovom realitiju. Što ti normalna? Vi druže, ovi ako se pomire, on je pobjednik realitija. Bolje te kurac, uzet ćeš 50 000. Čovjeku nije dobro, vidim mu ja po faci da je čovjek. A nije, oni moraju da reše šta imaju. Realno. I bolje, i pošteno je Smiljanine strane što mu ne pričaš iza leđa. Zamisli da iza leđa pričaš. Jebi. Ali... Ma pre laže i ona neće da kaže. Da, realno, posle ovog razgovora ne trebaš da pričaš da zovem, svakom sam u stranu. Taman da ga voliš najviše na svetu. Ti na jednu stranu imaš bebicu, on na drugu stranu. Ne ide, vi sutra da spomirite, to će doći opet do haosa. Pritom ideš protiv svojih roditelja, ideš protiv mame, ideš protiv tate. A radi šta hoćeš, jebi ga.
Ovaj dečko te voli, poštuje. Voli te, čovjek, poštuje te. I ti njega vidim da ti razumiješ. Aj, Zola se sad projebo, bole ga kurac. Znaš šta je meni? Što sam ja ovo s njima vebice prošao već ne znam koliko puta. I sa njom i sa njim. Ali dobro, nek. Sad, nek završe ovaj razgovor i svak na svoju stranu. Sipi mi koliko kogu pilo prema ova. Ja još jednu popušim, ja vas moram napustiti, nemojte se ljutiti. No, naš zbog čovjeka isto. Ja tebe razumijem, ti hoćeš i da kretičam i sve. I to, moraš malo shvatiti, razumiješ? Ma nema šta ne, ja sam rekao. Ne, ma ne, ona, vidi, druže, mi smo brojali 3 godine, znaš, hoće ona možda neke stvari. Da, mislim, pričaš gluposti. Meni je krivo samo što nećeš da priznaš, nećeš kažeš kako jeste, razumiješ? A ona te pokriva i dalje, razumiješ? Meni je to najviše. Za šta on neće da prizna? Pa za sve što je bilo, razumiješ? Za koje? I za pare i za sve ostalo što su radili. A pazi, niko njemu ne kaže da je on ukrao pare. Druže, ja ne znam o čemu ste vi pričali, ja sam 3 minuta ovdje. Ali ja na osnovu 3 minuta mogu da priznam da ni on neće da prizna da voli nju. Ja sam samo 3 minuta ovdje, ni ona da neće da prizna da voli njega. Ne, ne, nije to. Jel ti voliš Miljana Zolu? Počeli su oko... A? Jel voliš Zolu? Ne. S bebicom si 3 mjeseca, gledaj mene u oči, a mene poznaješ 2 godine. A slažeš li me? U životu više nećeš tomu progovoriti riječi, da odmah završim ovu problem, priču. S ovim čovjekom, ovaj čovjek je dobar i lojalan i pošten dobar, prema tebi. I volite. Ali je ja samo 3 mjeseca s tobom, a ovaj čovjek je bio s tobom 3 godine. A ovaj čovjek je s tobom bio, gledaj mene u oči, ovaj čovjek je bio s tobom 3 godine. Jel voliš Zolu još uvijek? A što pitaš mene? Pitam tebe. Ne, počnem iz početka. Iz početka da počnem? Da. Hoćeš da počnem od Zole? Počni. Zola je meni rekao da voli tebe. Prije nego što si, 3 dana prije nego što si ti ušla u ovu kuću. 3 dana nakon što si otišla iz ove kuće mi je priznao da te voli. 4 dana... I meni je rekao, ja mu rekao da laže. 3 dana prije ja nego... Ja da laže, da mu ne vjeruje. Miljana, 3 dana prije nego što si ušla u ovu kuću mi je priznao da te voli. Ali znači da ćemo nikad biti ja. 7-8 dana prije nego što si ušla mi je priznao da bi ti oprostio sve. Sine, dajem ja i tebi jaknu. Nemoj bebice, ti da osebeš dok se ovi ugrejali. Tu si ti najdonji. Pa da. Jel ona je dobra? Ona je dobra ko kruh. Pa da. Ona je jadna dobra ko kruh. Ali laže. Laže jer zna da neke stvari nisu dobre. Zato lažeš. A dobra si ko kruh. A zato si luda, zato si ga udarila štiklom. Zato lažeš, zato se s majkom svađaš. Zato jedeš govna za stolom i zato i ovog čovjeka lažeš. Jeste se on tebi svidio i dobar prema tebi, ali ga lažeš. Jel voliš njega? A znaš šta ja volim, Miljana? Znaš kakav sam ja i napolju, provela si vrijeme dobro, sa mnom, ni za ovo i za bilo šta. Ja sam, ja te gotivim. Ali reci iskreno i svako će poštovati. Razumiješ? Nećemo da se falimo, jer naš Filip ide u specijalnu školu. Voliš Zolu, voliš. Može ti se oni sviđati. Dobar pa nemoj čovjek baca trovca. Voliš Zolu. Nije razočarana i seća se tih starih vremena. I razočarana je i treba joj i ovaj razgovor ja, i sve. Ja prošlo je, neće. Miki, voli, molite. Ne, zašto da se spremaš? Molite me. Gde da se pakuješ, jesi normalan, bre? Gde ćeš bre da se pakuješ? Pa češ da biš da se odavni sad? Miki, molite, reci kako jeste, Miki. Da ideš kad dođeš. Miki, ne prodajiš lagere, samo ti sada bebiske. Miki, budi realan. Vidi, budite realni. Jesi mi rekao da voliš nju i da bi joj oprostio sve da, ona i ja smo, da ti niko nije kona? Ja sam rekao malo prije. Miljana, nemoj lagaš samo. Samo nemoj lagaš. Ako te dođeš, da ona i znaš. Ona nisam ti stavljena do kraja. Ona više ne vidio ni bebicu, ni nikom. Ona vidi samo tebe. Nemoj, nisam te nikad iskorištavao. Nikad nisam ti loše mislio. Kao što nisam i ti meni. Samo kad napraviš svoju budalaštinu, onda mi je bilo teško. Nemoj, čovjek je tu, molim te. Molim te, znači. Ja ju znam koji ti, ona je gotova, sad ona više ne vidi ni bebicu, vidi, ni reality, nije, ni Šimanovce, ni Mari Niko, ona vidi samo ja Zolu. Ja tebe razumijem.
Brate, tako je. Bolje se za istinom suočet kakva jeste. Ja sam na bebicinoj strani. Ova je veća. O, bebica za ovoga je Bog. Po svemu. Nisu ispravni po bebici. I bebica je u ovom slučaju žrtva. Jebala vas žrtva, jebao vas reality. Pa tako onda reci, tako onda budi iskrena. Šta je jebao mene reality? Onda budi iskrena, reci tako i tako je. Nemojte mene farbati. Tebi sam Zola rekao isto onaj dan bez bubice tamo. Nemoj me farbat. Ko je Nevene, ko je Irme. I onda mi je rekao kako jeste. I kako stvari stoje. Nemojte nas farbat. Nismo, ali za drugo. Nisu, ali se vole dve džukele, se vole. Ali nebitno, imat ćeš problema sa svojim roditeljima, ako s njim bilo šta bude. Vole se. Ova mu nabila štiklu u glavu dok spava. Skoro ga ubila, ovaj kaže, meni volim ju, volim ju. Kako da ne? Nijedna mi nije to, volim nju. Ova došla, nakon svega, ima čovjeka koji ju voli, koji ju je posvećen sve, voli njega. Čovjek ju gura. Ne mogu pričati o tom. Niš da pričam o tim stvarima, razumiješ? Realno. Nebitno, čovjek je tu i... Bebice. Ja bolje da sam ostao sam sjedio tamo, nego da sam došao u ovakvu situaciju. Pa tamo, na težini. Ja čujem. Dino je kao.